Gospode Bože, i svi sveci, i svi sveti srpski preci, ujedinite sva srca naša, svu snagu našu, svu volju našu za pobedom, da s njom budemo tvorcu našem na slavu, roditeljima našim na radost, otadžbini našoj na korist. Amin. Da će Bog. Emisija Bum Bum Radija. Pomaže Bog narode moj. Prijatelj emisije Pomaže Bog narode moj. Stilski nameštaj Đorđević. Pomaže Bog braće i sestre. Počinje naša emisija svakog dana u ovom terminu od 9.20 do 10 časova. Prijatelj emisije Stilski nameštaj Đorđević. Pozdrav našem komitentu, pozdrav svim slušalcima i naravno preporučujemo da nas slušate i širom sveta putem interneta na www.bumbumradio.rs. Ukoliko ste na FM-u 89,4 MHz FM stereo, a također preporučujemo da naše emisije pogledate i na našem kanalu na YouTube, u kanalu Pomaže Bog narode moj. Ove subote je sa nama Aca Miljević, gost domaćin u našoj emisiji. Aco, pomaže Bog i dobro nam došao. Bog pomogao, bolje vas naš. Danas pričamo o nesticanju, to je tema danas u emisiji Pomaže Bog narode moj, a kada kažemo nesticanje, odmah se setimo koliko smo vezani za stvari u ovom životu, koliko je toga nama važno i bitno i potrebno, to jest mi mislimo da je tako. Nesticati znači da na neki način dobrovoljno se odreknemo svega toga i sirotujemo na neki način. Tačnije da odbacimo i te ne samo zemaljske stvari, već zemaljske brige, da se toliko ne bavimo time. Mislim da je ovo jedna i od zapovesti koja se tiče monaštva, jer pre svega možda nama monaštvo treba da bude za primer, ali ono što je najvažnije i najbitnije, ništa od toga ne možemo bez vere u Božje zapovesti, bez ispunjavanje Božjih zapovesti. Ako smo mnogo okrenuti ovo zemaljskom srebroljublju, onda teško da ćemo razumeti nesticanje, zar ne? Da, dosta ste važnih stvari pomenuli u ovom uvodu. U jednom trenutku ste pomenuli da je nesticanje jedan od zaveta monaških, što je tačno. Međutim, treba naglasiti da je nesticanje svakome od nas, hrišćana, či ljudi koji su Hrista stavili na svoje prvo mesto u životu, ili bi bar tako trebalo da bude, znači nesticanje je iza nas poziv i vrlina koja je, može se reći, neophodna za spasenje, kao i sve ostale vrline koje su svaka na svoj način, sada govorimo o ovih 8 najvažnijih vrlina o kojima i pričamo sad u nekoliko zadnjih emisija i pričat ćemo dok ne ispričamo o svima. Znači, sve te vrline su spasonosne i važne za duhovni život, duhovni napredak i na kraju krajeva za spasenje duše, što je i cilj našeg života ovde na svetu. Nesticanje, vrlina nesticanja je vrlina koja je suprotstavljena strasti srebroljublja. Znači strasti koja je, kako sveti oci kažu, koren svih greha. Sam Hristos je rekao: ne sabirajte sebi blaga na zemlji, gde moljac i rđa kvari i gde lopovi potkopavaju i kradu, nego sabirajte sebi blaga na nebu, gde ni moljac ni rđa ne kvari i gde lopovi ne potkopavaju i ne kradu. Jer gde je blago vaše, onde će biti i srce vaše. Ne možete služiti Bogu i Mamon. Mamon je vavilonsko božanstvo bogatstva. I u ono vreme kada je Hristos hodao zemljom i pre nego što je on došao u svet da nam pokaže put spasenja na način na koji mi to možemo da razumemo, ljudi su se klanjali bogatstvu, iako su imali znanje o Bogu.
Tu se pre svega misli na jevrijski narod koji je tada jedini narod u svetu bio izabran od Boga i imao bogopoznanje kakvo takvo, dok su svi ostali narodi bili idolopoklonici, ljudi koji nisu poznavali jedinog Boga. I za njih se i moglo očekivati da ne poznaju, da ne poznavši Boga se klanjaju svemu onome što može da olakša njihov svakodnevni život, život na zemlji. I oni su se svakako klanjali bogatstvu i odatle i taj, kažemo, idol Mamon, idol bogatstva kome su se Vavilonci pa i mnogi drugi narodi po ugledu na njih klanjali. Međutim, Hristos se ovde obraća izabranom Božijem narodu, narodu jevrijskom, koji je imao poznanje Boga, imao zapovesti Božije i ipak i pored toga se vrlo često klanjao bogatstvu, odnosno u srcu svom bogatstvo stavljao iznad Boga, iznad neba, iznad spasenja svoje duše. Jednom rečju, zemlju, svakodnevni život na zemlji je stavljao iznad Boga. Ta je takva situacija i danas postoji, postojala je u svim vremenima i postojala je, znači, od trenutka kada je izabrani Boži narod postoji hrišćani, a ne sad samo Jevreji. I danas, kao i ranije, mi imamo slučajeve da se narod Boži, hrišćani, u srcu svome duboko, iako spolja izgleda da se klanjaju Bogu, pre svega izgledaju pobožni, idu u hram Boži, mole se Bogu ujutru, uveče, idu na liturgiju, pričešćuju se, ispovedaju se i u srcu svome klanjaju se bogatstvu koje im je srce zarobilo i odvaja ih od Boga. Ja ću vam sad pročitati do čega, kako to Sveti Ignjatije Brančaninov navodi, vodi srebroljublje. I to u dva slučaja. Znači, gde vodi čoveka koji je potpuno potpao pod greh srebroljublja i šta donosi hrišćaninu koji se nije do kraja predao tom grehu, ali ga ono žestoko napada. Evo šta kaže Sveti Ignjatije. Oni koji hoće da se obogate padaju u iskušenja i zamke kojim priprema sama njihova težnja za bogatstvo. Prvi plod ove težnje jeste mnoštvo briga kojima se um i srce odvajaju od Boga. Duša koja se malo, hladno i nemarno bavi Bogom postaje gruba i pada u bezosećajnost. Iz nje biva izbrisan strah Božji. Iz nje iščezava sećanje na smrt. Um se pomračuje i prestaje da vidi promisao Božji. Usled čega se gubi vera. Umjesto da se utvrđuje u Bogu, nada se okreće ka idolu, novcu, polažući ljubav pred njegove noge. Tada čovjek umire za dobrodetelji, predaje se laži, lukavstvu, gnevu, kraće rečeno svim porocima, i gine do kraja, postajući sasud đavolov. Koren je sviju zala srebroljublje, jer u sebi sadrži uzrok i povod za svaki greh. Znači, ovo je put pogibelji čoveka srebroljubivog, čoveka koji je potpuno ophrvan tom strasti i čak i ako ima veru u Boga, on ukoliko se prestane boriti sa srebroljubljem, potpuno kreće ovim putem koji ga vodi iz čoveka bogobojažljivog u čoveka đavoloimanog čak. Jer ljubav prema sticanju odgoni tu ljubav prema Bogu u nama. Da,
možda čak i prema drugim ljudima. Da, svakako. Drugi ljudi tada postaju još ako imaju protivnici, zavist, da. Ili konkurenti, ili već šta, u svakom slučaju neprijatelji. E sad imamo one druge ljude koji nisu skroz podigli ruke od borbe protiv srebroljublja, ali nisu krenuli putem nesticanja, nisu krenuli putem vrline. Evo što kaže Sveti Ignjatije o njima. I oni koje srebroljublje nije sasvim pogubilo, jer mu se nisu u potpunosti predali, nego su tražili samo umereno bogaćenje, pretrpeli su mnoge nesreće. Sputali su sebe teškim brigama, upali su u raznolike nevolje. Često su bili prinuđeni da narušavaju neporočnost savesti. Pretrpeli su veliki gubitak u duhovnom napredovanju i vidjeli su u sebi značajno odstupanje od vere i duhovnog razuma. Za hrišćanina evanđelsko siromaštvo je dragocenije od svakog svetskog blaga, jer ono vodi ka veri i njenim plodovima. Podvižnik Hristov, što je slobodniji od sveta, to je sigurniji, a koliko se vezao za svet, toliko je već pretrpeo poraz. Znači, Sveti Ignjatije, kao čovjek blizak našem vremenu, je živeo u 18. veku, koliko se sjećam ako ne grešim, je dobro znao o čemu govori i mnogo je puta video i ljude koji su potpuno i do kraja potpali pod strast srebroljublja, a dolazili su kod njega u manastir, dolazili su kao hrišćani tog vremena, Rusi. A viđao i ove druge koji su bili žestoko povređeni. Povređeni srebroljubljem, iako ne potpuno pobeđeni. Najveći broj nas, braće i sestre, spadamo u ovu drugu grupu. Tu pre svega mislim na Mirjane, na ljude koji žive u svetu. Jer svako od nas je na neki način obavezan da brine o svojoj porodici i samim tim je u poziciji da brine. A kao što ste malo pre čuli, briga je jedna od prvih posljedica srebroljublja. Jer znate, ako treba da podignemo kuću ili da popravimo krov ili da kupimo stan deci ili sebi, to je povezano sa gomilom problema, gomilom briga, gomilom poslova. Ali opet, to je posao i život u svetu nas Mirjana, nas hrišćana koji nismo otišli u manastir, je povezan sa svim tim brigama. I stoga je izuzetno važno, pod jedan, da shvatimo u kakvoj smo opasnosti. To je prvi i osnovni korak. Jer reći da čovjek koji živi u svetu može da kao monah da zavet nesticanja je teško. On negdje duboko u srcu treba da radi na tome da se ne veže za materijalno, da se ne bi odvezao od Boga, od neba. Jer koliko se više bude vezivao za to svetsko i materijalno u kome je uronjen, duboko uronjen svakodnevnim svojim životom, toliko će se više odvezivati od Boga. I to je lepo Sveti Ignjatije objasnio u svom opisu ljudi koji su ranjeni srebroljubljom, ali ne i pobeđeni. Znači, mislim da je najvažniji korak i prvi korak da se čovjek suoči sa opasnošću od toga da potpuno otpadne od Hrista ukoliko se preda brigama za materijalnim vrednostima i stvarima koje predstavljaju srž srebroljublja. To i takvo suočavanje
sa sobom i sa opasnošću od gubljenja duše, gubljenja večnog života. Treba čoveka da nekako postavi u poziciju jednog trgovca. Jer znate, mi uvek trgujemo ovde u svetu i ti ljudi koji mi ljudi koji živimo kao mirjani u svetu jednostavno stalno trgujemo, stalno što vagamo, šta je važnije, šta je nevažnije, šta kupiti, šta prodati i tako dalje. I u principu u svim tim odlukama našim se i svakodnevnim odlukama po najraznovrsnim pitanjima mi stalno nešto trgujemo, vagamo, merimo. I sada mi to treba da radimo. I u slučaju kada se suočimo sa srebroljubljem u našem životu, kada se suočimo s opasnošću, kada izanaliziramo malo svoju vezanost za materijalne stvari, kada pogledamo koliko smo vezani za svoj automobil, za svoju kuću, za svoj posao, za svoje cipele, za svoju omiljenu jaknu ili duksericu, košulju, kada to malo sagledamo, kad sebe sagledamo po tom pitanju, onda jednostavno treba da se zamislimo i da krenemo da razmišljamo o meri, da li je to važnije ili je važniji večni život svakog od nas, naše spasenje. Mislim da je to drugi korak u jednom mirjanskom životu, korak koji vodi ka nekim važnim odlukama. Odlukama da se prati nivo strasti srebroljublja. Odlukama da se poradi koliko god je moguće na vrlini nesticanja. Vrlini velikoj i vrlini neophodnoj za spasenje nas. I možda baš Mirjana mnogo više za Mirjane neophodnije nego za monaha. Jer monah se već odrekao. On već nema ništa. On je jednom svojom odlukom rešio pitanje nesticanja, valjda, ili bi bar tako trebalo da bude. I on ne bi trebao da bude ozbiljno povređivan strašću srebroljublja u svom budućem životu. Stoga je za Mirjana borba sa srebroljubljem jedna od najvažnijih borbi, jer kao što sveti oci kažu, srebroljublje je koren svih greha i svih zala, izvor greha, koren greha. I mi stoga moramo posebnu pažnju obratiti baš na to. Da, mi se nažalost mnogo vezujemo za stvari i čini mi se da tog istinskog nesticanja u ovom današnjem svetu malo ima, da ga u stvari, da je ono prosto neshvatljivo, istinskog to hrišćanskog, da je ono teško shvatljivo danas u ovom svetu. Poštovani pravoslavni vernici, hramu Svetog Simeona Mirotočivog, koji se nalazi između Beogradske arene i Palate Srbije na Novom Beogradu, i hramu Roždestva Svetog Jovana Krstitelja na Petlavom brdu, zbog završetka građevinskih radova potrebna je finansijska pomoć, kao i pomoć u građevinskom materijalu. Broj žiro računa i sve ostale informacije možete dobiti putem telefona Bum Bum Radija 064 12 12 142. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bum Bum Radija. Prijatelj emisije Pomaže Bog, narode moj. Stilski nameštaj Đorđević. Pričamo danas o emisiji Pomaže Bog, narode moj, o nesticanju. Rekli smo da je srebroljublje koren svih zala, a kada čovjek ne razmišlja toliko i ne bavi se ovozemaljskim sticanjem i brigom za sve ovozemaljsko, lakše se prepušta molitvi i više razmišlja o nebeskom, što je važnije od ovozemaljskog. I kako neka, da napravimo tu vezu, uvek je obično pitanje kada pričamo na slične teme, naravno kako se boriti, kako sebe uvesti u to da jednostavno budemo istrajni i da se okrenemo vrlinama, da ih što više utvrđujemo u sebi. To je jako važno pitanje, jer na kraju sva ova teorija o kojoj smo mi pričali nekako, koliko ostane prazno slovo u etru ili na papiru, ostaje prazno slovo koje se nije realizovalo.
Mislim da sam počeo da pričam u prethodnom delu emisije, na kraju prethodnog dela emisije, upravo o tome kako krenuti ka nesticanju, kako krenuti od strasti ka vrlini. To je uvek taj problem i on uvek počinje od samosagledavanja i analize samoga sebe. Bez tog koraka to nije moguće. Ljudi se ponekad obeshrabre kada počnu da razmišljaju o sebi i svom grehu, videvši koliko su slabi, mali i grešni. Međutim, to ne trebaju sebi da rade, jer Bog njih već odavno vidi takvim kakve jesu, a to su mali, slabi, grešni. Problem naš je u tome što mi sebe ne vidimo takvim, odnosno mi se nalazimo u laži. I uvek je svaki prvi korak izlaska iz bilo koje strasti, pa i strasti srebroljublja, i svaki prvi korak ka vrlini i ka Bogu je povezan sa ulaskom u istinu, izlaskom iz laži. Jer Hristos je put, istine i život. I ulazak u istinu i ulazak u Hrista, ulazak u Boga i napuštanje đavola, laži, jer đavo je otac laži, laža i otac laži, kako kažu u Svetom pismu. Znači, suočavanje sa sobom, suočavanje sa svojim pravim stanjem je kao i u svakoj bolesti, pa čak i telesnoj, prvi korak. Znači, kad odemo kod doktora, lekar prvo radi dijagnostiku, prvo nas sluša, gleda, šalje nas na raznorazne analize da bi došao i rekao: vi ste bolesni od toga i toga, vaš problem je taj i taj, a onda ćemo mi da pokušamo to da lečimo na ovaj i ovaj način. Znači, uvek je prvo dijagnoza. Znači, kada se čovek suoči sa svojim grehom, u ovom slučaju grehom srebroljublja i stepenom vezanosti za stvari, a ja ću pokušati da budem potpuno praktičan do kraja i da kažem da, recimo, čovek treba da razmisli o tome koliko je vezan za neke stvari, da li je vezan i zašto je vezan i za koliko je vezan. Možemo da analiziramo sebe. Tako je, da, upravo sebe, na vrlo praktičnim primerima. Znači, imamo auto, imamo kola, znači, šta mi to posjedujemo? Evo, čovjek neko uzme, se zatraži kako nam je da ostane umjesto. Znači, da čovjek uzme jednostavno da stavi na papir šta sve posjeduje, šta mu je važno to od materijalnih stvari. I eto, recimo, ako mu dođe na dotle da, ne znam, je jako vezan za neku stvar, da je da nekom, to će zaboleti. To će zaboleti vrlo duboko, ali to će pokazati dubinu rane i dubinu bola i dubinu bolesti. To je samo jedan od praktičnih načina koje čovjek može da razmisli. Naravno da je teško da da kola nekome ili stan, tu ne treba preterivati, ali u svakom slučaju lišavanje određenih stvari za koje je čovjek vezan će pokazati stepen vezanosti za takve stvari. Kada čovjek se suoči sa svojim grehom, on treba da krene u suprotnom pravcu od njega. Treba da počne da radi stvari koje su suprotne sticanju materijalnih stvari. Evo, ja ću sad pročitati šta Sveti Ignjatije Brančaninov navodi kao osobine nesticanja, vrline nesticanja. Te dobrodetelji Boga radi. Znate, dobrodetelj je vrlina Boga radi. Nije to vrlina zbog nekih ljudi okolo, da bi vas neko tapšao po ramenu i govorio kako ste dobri, plemeniti i divni. Dobrodetelj je vrlina Hrista radi. Vrlina koja se radi radi toga šta će Bog misliti o čoveku i radi večnog spasenja duše svoje. Evo šta kaže Sveti Ignjatije o nesticanju. Biti zadovoljan samo onim što je neophodno. Mrzeti raskoš i blagostanje. Biti milosrdan prema siromasima. Voleti evanđelsko siromaštvo. Uzdati se u promisao Božiji. Slediti Hristove zapovesti. Imati spokojstvo
i slobodu duha. Nemati brige. Imati meko srce. Znači, ovdje je navedeno nekoliko osobina jednog srca ispunjenog nesticanjem. Ovo što smo ovdje naveli je ideal, cilj, nešto čemu mi treba da gredimo, da težimo. Ali odakle krenuti? Šta je od ovoga nama blisko i nekako najlakše za krenuti? Oduvek se u crkvi puno pričalo o milosrđu. Jer ljudi kojima treba pomoć su svuda oko nas. Neko će reći, pa ja nemam novca, kako da pomognem? Milosrđe, milo srce, ne podrazumeva da morate da date novac. Upravo će milo srce milosrdnoga čoveka promijeniti samog tog čoveka ukoliko se navikne na milosrđe. Jer će njegovo srce postajati sve češće milo srce koje pomaže ljudima oko sebe na najraznovrsnije načine. Ukoliko je neko siromašan, vi mu možete dati novac. Ako nemate novca ili nemate dovoljno novca, možete mu dati tanjir supe ili parče hleba ili stare cipele ili staru jaknu. Ako nemate ni to, vi možete toplo porazgovarati sa tim čovjekom. Možete se, jer znate, takvi ljudi koji su siromašni, svi okreću glave od njih. Sveti oci kažu da je ponekad mnogo važnije jednom takvom čovjeku koji u nevolji, koji je siromašan, koji je u problemu, jedan osmeh, jedna topla reč, kratak razgovor, topao pogled će više da mu znači od vaših 200 dinara ili bilo čega drugog. A to svako može. Nema čovjeka koji ne može to, jer to ima. I sad možete zamisliti, braćo i sestre, da to radite često. Da često od srca pomažete ljudima. Ne od ono od ruke samo, nego od miloga srca. Koliko će to vaše milo srce vama pomoći? Pa više ono pomaže vama nego njemu. Ono vas vodi Bogu, vodi vas nebu, a ono me tamo samo daje hleba možda. Ili te kratke trenutke izlaska iz teške situacije koja ga pritiska. Opet se vam vraća u tu tešku situaciju. Nećete vi njega spasti sa svojih 100-200 dinara ili bilo čega. On će ostati tamo gdje je bio, siromašan, usamljen, izbjegavan, popljuvan, ponižen. Ali vaše srce će napredovati. I zato kažu sveti oci da je poseta siromašnog i bednog uvek poseta Božija vama, da vas Gospod poziva na milosrđe. Poziva vas da krenete k njemu. Poziva vas na milo srce vaše. Mislim da je to prvi korak. Korak koji je svakom od nas blizak, moguć, samo ukoliko odlučimo da nam je to važno. Jer znate, braćo i sestre, mi najčešće prenebregavamo takve stvari, smatrajući su nevažne. Mi ne razmišljamo o siromašku koji nam prilazi kao čovjeku koga nam je Bog poslao radi našeg milog srca, radi našeg spasenja.
nego ga gledamo kao neko ko će da nas prevari za naših 100 dinara da je on ovakav i onakav, lenjivac, ne radi ništa i tako dalje. To su demonska našaptavanja koja zaglušuju istinu da je on tu zbog nas i našeg spasenja. Da je on tu ispred nas radi toga da se naše srce pokrene na dobro, a ne zbog toga što ćemo mi njemu nešto pomoći. Nemojte se zavaravati, braćo i sestre. Koliko god da date, malo ste dali, niti ćete tom čoveku promeniti život. Ali koliko god da date, čak i onu dinar da date, osmek da date, blag pogled i blagu reč da date, parče hleba i šolju toplog čaja, vi ste sebi otoplili kameno srce uronjeno u svet. Kameno srce koje bez toga ima da okameni skroz i da vas odvuče u ad, da vas odvuče od Boga, jer neće se spasiti ljudi kamena srca. Bog traži srce, čisto srce. Traži toplotu, prostotu, dobrotu, ljubav, a to je srce. Srce traži Bog i poziva nas da ga okamenjenog otopimo, rastopimo i približimo njemu. I to se meri kao naša dobra dela, a koliko u ovom životu imamo loših, treba dobro da razmislimo da imamo što boljih da bi mogli da se spasemo. Dakle, važno je da pobožno se odričemo od svega onoga što je materijalno, što imamo, bilo da imovine ili nešto što možemo da pružimo drugima, dobrovoljno svoje volje, da naravno trudimo se da tako živimo, idemo tim putem, da okusimo deo tog nebeskog, da osetimo u sebi, da bi se lakše odvojili od svega ovo zemaljskog što nas... Vrlo je važna stvar, ja se izvinjavam što ću se samo nasloniti na to što ste rekli, a ovde je pomenuto, a to je uzdati se u promisao Boži. Kada se uzdamo u naše stvari, mi se odvajamo od vere u Boga i nade u Boga. Kada dajemo te stvari bilo kome drugom, mi pokazujemo svoju veru da će Bog opet nama dati, jer On to hoće uraditi. Bog brine o nama, ali mi ne verujemo u njegov promisao i ne verujemo da brine o nam, bar ne verujemo dovoljno. A ja vas pozivam da date. Moje duboko iskustvo mnogo puta u životu pokazano je da mi se uvek mnogo više vraćalo kad god bi dao. Odjedan put, nijotkuda, dolazilo je uvek mnogo više i u financijama i ovako i onako nego što sam dao. A kad ne dajem, kad se stegnem, onda ništa ne dolazi. Čak vrlo često počinje da odlazi. Upravo tako. Da ne propustimo prilike koje nam šalje Gospod, da u ovom svetu budemo što bolji i da imamo što više dobrih dela, jer to je ono pred čime izlazimo sutra u strašnom sudu, naravno pred Gospoda. Acu, na kraju smo emisije. Pozdravljam te i naravno želim svako dobro i Bože zdravlje. Družimo se sledeće subote. Bio je Aca Miljević, gost domaćin u našoj emisiji Pomaže Bog narode moj. Pozdrav svima i hvala svim slušalcima koji nas prate u ovom terminu. Još jednom podsjećam, pogledajte naše emisije i na YouTube.